Pozdrav ljudi, evo nas u još jednoj epizodi Minecrafta i ja sam Marshall, tako da ovo je, ja mislim, 4. epizoda, nisam siguran, ali mislim da je 4. Da, jeste, 3. sam okačio i sad 4. U 4. ćemo da se bavimo malo rudarenjem, jer smo započeli ovaj tu rudnik, tako, izvinite, tako da ćemo malo ići da rudarimo, nabavili smo baklje i idem da prebacim. Inače ja nisam znao da ovdje ima srpski, majke mi, znači nisam znao da ovdje ima srpski jezik. Gledao sam slučajno na YouTube, sam kucao kako prebaciti Minecraft na srpski jezik i ono je izašlo tamo ništa, znači popravno ništa nije izašlo. I gledao sam jednog lika, neću sad da reklamiram, ali gledao sam jednog lika i on isto s engleskog prebacio na srpski i sve mu ekstra radi, da ime meni. Blok kadrome, daske od hrastvene spremljena kriminalna kamena lopata. Ok, to je to. Ajmo dole. Također smo tražili rudnik, tražili smo ugalj, ako se sjećate, ali tad još nismo imali baklje. Imam samo jedan pickaxe, tako da idem napravim još. Imamo ovdje nešto, ne. Imamo 10 ovih. Pornijet ćemo sve ove baklje. Ugalj ćemo, naći ćemo još uglja. I nemamo kamena. Aha, imamo kamena. Samo malo, to je mrak. Dobro je, ajmo odmah da spavamo. Ok. Ajmo da uzmemo, čekaj, ne treba mi odande ništa. Treba mi što pići. Znači napravit ćemo štapiće i napravit ćemo još 2 krampa. I pokušat ću sada da nađem dijamante, ako uspijem, ako ne ništa. Da nađem barem redstone ili lapis lazuli ili ne znam ni ja nešto. Evo ugalj odmah na početku, a mi se tamo mučili da ga nađemo. To jest nismo se mučili, hodao sam tamo, išao sam po drvo i odjednom sam našao neku pećinu, tu sam odmah našao rudnik. Ako se sjećate, to je bilo u prošloj epizodi. Da, u prošloj. I sad ćemo ovamo malo rudarimo, jedno 10 minuta, 15. I ja onda idem da renderujem i uveče će izaći epizoda, znači sad je 4 sata i 10 minuta. Posle podne. I onda, taman dok mi sestra nije kući, pa da mogu ja to lepo da izrenderujem, inače ona neće mi ništa dirati, dakle ja to ostavim, ne važno mi da ne diram ništa i ona ne dira, ona ode na YouTube, gleda da tamo zajebava se i ne provaljuje naravno na bagu, a ja sad nemam šta da radim, rekao ajde igram LOL, da ću da igram LOL, recimo ajde Dotu, ajde neću, rekao ajde da snimam, nisam snimao, pa rekao ajde malo, valja se što bi se rekla. Mislim, zašto nisam htio da igram Dotu ili LOL, zato što mi se skida FIFA 11. Pa neću, sigurno vi pitate zašto se skida FIFA 11 umjesto FIFA 14. Zašto više mi se sviđa FIFA 11, a imam i FIFA 14, PES 14, PES 12, PES 10, PES 13. Sve, znači tu sve imam. Ovo drugo mi je sve onako glupavo. PES 11 nije baš nešto, imam ja Super ligu na PES 13, mnogo je do jaja, mogu da vam kažem. I izgleda da smo ovdje našli neku pećinu, sad ćemo da vidimo. U kojoj smo mi to visini, na 38, majko moja. Našli smo ugalja, ne pećinu. Ajde, može malo i uglja, ne škodi. Ovdje ćemo i ovo malo. Ok. Ne znam koji je ovo minut, vjerovatno već 5-6 minut, ako ne manje. Ne znam, 4-5 minut bi ovo trebao sad da bude. Zašto sad ja kopam ovaj ugalj? Zato što sam jednom kopao ugalj ispod uglja. Prošao sam ovako ugalj, recimo ispod ovog. Ja ga iskopam, ono iza njega dijamant. Op, ja promaši, ode dijamant u kurac. Znači, ups, nisam htio da kažem toliko. Izvinjavam se. Nas nam ne škodi. Da, igrat ću ceo serijal samo na default teksturi.
Zašto? Zato što ne volim da kvarim Minecraft s nekim pokvarenim teksturama, imam ih preko 100. Tako da, ne vezi. Mislim, nisu mi sve ubačene za ovu 1.7.2 verziju, pošto sam jutros backupao u Minecraft. Imao sam svakakve strane, neke errore. Backupao sam ga, ubacio sam world ovaj. Znači, ja sam to world sam sačuvao posle svakog snimka, ja sačuvam ovaj svet, izbacim ga na desktop. Evo ga metal! To. Izbacim na desktop i onda kasnije ako mi se slučajno sjebe, ako mi se obriše slučajno svet, ja to opet ubacim i eto ti. Jaja. I hoću da nađem mnogo metala. Zašto ću napravim iron klop. Čekaj, koji smo mi sad visini na 20. Ajmo na negde 15. 18, 17. Ok, ovo će sad biti 16. Evo ga, 15. I ajmo sad da pičemo pravo dok ne nađemo nešto. Možda smo mi promašio, a možda i nisam. Mada nema veze. Na 15 je lepa visina, tako da ovdje možemo naći svašta. Pa gladan sam. Ok. Mač je tu, svi su spremni. Zombiji su upaljeni. Evo 40 uglja. Znači, stavit ću samo mač ovdje. Ovdje ovo. I bakljat ću ovamo, ovdje. Tako. Sad ja malo to rasporedimo. Ok, ovo mi više ne treba. Ajmo. Brže malo. Ću da nađem neku pećinu. Zašto nema ni jedna pećina, ljudi? Brate, usro sam se. Ozbiljno sam se usro kad sam razbio ovo. Jednom mraku, šta se do ovu priču, znate. Herobrine, znate. Nema Herobrine, ne bojte se, ljudi. Inače, verovali ili ne, desilo mi se u 1.2.3 verziji da, mislim ne ovdje nego na Jogboxu, da ishopam ovako tu dijamant, ono iza njega Herobrine. To mi se desilo i... Tako da... Uzro sam se, ljudi. Lava. Fucking shit lava. Jebote, dok li ide ova lava? Aha, dobro, našli smo sad nešto. Dve. Ok, ajmo ovo da naštimo, ovo. Ojoj, šta smo mi našli? Ne mogu vjerujem kako... O, zlato. Našao sam zlato. Yes. Zlatani. Tamo zlato, ne. Zlato. Zlato! Još zlato. Tako. 2. Gdje ćemo sad? Ajmo da napravimo ovo. Ovako. Tako. Idemo još malo napred. Pa da vidimo šta ćemo još naći. Ok, za sad je predobro. Znači, četvrta epizoda, našli smo zlato. Ima kad je neko našao u prvoj epizodi dijamante. Ali... Ok, ne u prvoj. Izvinjavam se zbog ovoga. A jebem ti, šta je sad? Kurac. Kako sada nema ništa? Prvo lava, sada ništa. I sad će mi novim pukne ekran. Samo što nije, evo. Ajmo da sa metalnim da nastavimo. To! To sam tražio. To. Gdje da stavimo? Aha!
Ok, tamo lava. Sigurno, da, što sija. Ok. Ajmo uzeti ovaj malo ugalj. Jer ne treba mi ugalj, ali uzet ću ga zbog levela. Jer daje ekstra XP. Evo, ovo je prešlo već 10 minut, ljudi, ja moram uskoro da prekinem da snimam. Znači ne mogu ja toliko velike epizode da pravim. Mislim, ipak. Snimam! Zašto nemaš toliko velike epizode? A jebi ga, brate. Ovo je zatvoreno to, a? Je zatvoreno. Nije već samo jedan, dobro ima više. No, ima je dosta. Imamo 12 metala i 3 zlata. Ok, ajmo mi da se vratimo lepo sad nama kući. I ovamo tamo bismo mogli napraviti neku tajnu bazu. To ćete vidjeti već kako ću da isplaniram. I sigurno već pala noć. Sad ćemo da vidimo. Evo nam glavni prolaz tamo do kuće. Pa nismo baš daleko otišli. Pa nije baš. Ali dobro, ajde. Bar smo našli. Nije još pa mrak. A jest, sad će. Mogu ja spavam? Ne mogu još. Evo, ajmo da pogledamo malo zalazak sunca. I da, ljudi, to bi bilo to od Maršala. To je bila 4. epizoda. Ukoliko vam se svidjela, ostavite koji like, šerite i subujte me. Mnogo bi mi to značilo. Također podijelite video sa svojim drugarima, da oni mogu isto da me gledaju. I to bi bilo to. Ćao!